Cijenjeni gledatelji, u ovom prilogu idemo do Goražda, do porodice Muftić, pored mene Muftić Selma, djevojka koja je završila srednju tehničku školu, koja je... Tekstilnu. Da, srednju tekstilnu školu, nedavno je ostala bez majke, dakle, živi bez tu... Oca. Da, živi sa ocem i bratom. Završila si školu, posla nema. Nema, ovdje ništa nema. Preven šalje gore, da se radi gore, ja nisam mogla od mame i tako da sam idu prijesti, ja sam morala nju izmečiniti i tako je. Da. Evo sine, danas smo došli ovdje da te obiđem, imaš neku staru mašinu sa kojom pokušavaš nešto da zaradiš. Jes, zaradim 5-6 maraka, lečtač. Da. U svakom slučaju, dosta je sigurno onih koji imaju mašinu za šivenje, a nije im potrebna. Ako možete da donirate ovoj djevojci, bilo bi lijepo da već ako može zaraditi nešto kod kuće zaradi. A mi smo danas, dušo moja draga, ovdje zahvaljujući Humanitarnom fondu iz Atlante koji je za ovu porodicu donirao jedan plastenik. Ti si Selma nekoliko puta zvala, pitala, yes, hoće li biti neki plastenik? Yes, to sam malo nadam, pa je to mi je ta volja i tu imam polje, dođe sam neki dan sila, žena više rekla, ona pravoslavnik je uzeo to polje, znači prodao kuću, prodao i polje, e sad imam volju da imam iskuće tu i plastenik da bi šta mogla zaraditi. Da, i evo tvoja se želja ispunila, mi ne ispunjavamo želje, ali se trudimo da ljudima olakšamo život, da im omogućimo da radi, da svojim radom zarade, a tebi smo evo učinili ovo i naravno tvojima, zahvaljujući Humanitarnom fondu iz Atlante, plastenik je tu, evo sada ćeš se moći i raditi. Hoće ako Bog da, hvala vama, tebi muniraj, hvala drugim ljudima i da Bog dan je sve najbolje u životu. Hvala ljudima iz Atlante, hvala što smo učili da pomognem ovom pastaniku i još idem ženama čistim kuće da bi šta zaradila, ne mogu, no, moraš zaraditi jer nema šta, u mene babova nigde radi, moraš nekako se bor dalje. Da, brat ide u školu. 8. razred, 15 godina, imam stanjeg brata i on pod krivom živi i on sam sebi se snalazi, ženio se skoro našu onaku ženu, pa žive kako mogu, jeti.